Ovo je Sarpijeva piletina sa leblebijom, pripremio sam je za nekih 50 minuta, ako te zanima kako sam napravio ovo jelo, ostani do kraja ovog videa i uživaj u istom. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Ovdje imamo dva bataka, znači dva bataka i dva karabataka. Imamo jednu manju glavicu crnog luka, imamo maslinovo ulje, imamo ovaj italijanski seckani paradajz, imamo biber, imamo alovu papriku, suvi začin, imamo pola kilograma kuvanih leblebija. Prvo što ćemo da radimo, iseckat ćemo ovaj luk ono klasično na kockice i imamo jedan kupus, to će biti za kupus salatu na kraju. Znači klasika, seckamo luk, kao za bilo koje jelo. Znači prvo luk, pa sve ostalo. Evo kada smo iseckali luk, idemo sad za špore da pržimo. Evo sada ću u posudu gdje ćemo ovo da spremamo da sipamo malo maslinovog ulja, vi možete koristite neko drugo koje je vama draže. I klasika, prvo ćemo da prodinstamo malo ovaj crni luk. Zaboravio sam da ubacim malo i šargarepu. Znači jednu manju šargarepu ili pukusu kako vi volite. Ovo ćemo kratko da prodinstamo ovaj luk i ovu šargarepu. I dok dinstamo ovu šargarepu, otvorit ću ove leblebije i procedit ću ovu vodu. Ko zna šta ima u njoj, možda imaju neki konzervansi, imaju sigurno, tako da obavezno procedit ću i propraću ove leblebije, one su kuvane. Evo nakon minut dva ubacit ćemo i ovo meso da se malo prodinsta. I smanjit ćemo vatru na neku srednju. Nećemo meso dugo da pržimo, samo malo da se malo isprži. Jer ono će kasnije da se dinsti. Ili da se kuva. Evo sada mogu da dodam i suvi začin u ovo. To kasnije probajte, nemojte odmah mnogo da zasolite da bude preslano. Ja otprilike znam koliko suvog začina treba. Sada ću odmah da ubacim i ovu mlevenu papriku. I otvorit ću ovaj paradajz. I tu ću sasuti bukvalno pola ove konzerve. I sada ćemo dodati malo vode. Prethodno sam ove leblebije odcedio i oprao sam, verujte mi, ono je bilo u nekoj sluzavoj tečnosti, onako poprilično odvratno bilo. Sve smo sad sipali ovaj sud i dodat ćemo još vode, da to može da se dinsti. Znači ne mnogo, nego ono što se kaže da pokrije. I ovo ćemo sad da dinstamo uz povremeno mešanje dok meso ne bude bilo gotovo, pošto je leblebija gotova. Evo kada smo ulili dovoljno vode, promešao sam. Sada ću ovo da pokrijem i uz povremeno mešanje dinstat ćemo narednih jedno 20 minuta pa ćemo onda da vidimo da li meso gotovo. Dok se ono dinsta, mi ne gubimo vreme, nego ćemo da napravimo jednu lepu kupus salatu. Treba nam kupus, maslinovo ulje, so, imamo ovako italijanski jedan balsamico, kremasto, sa ukusom maline. Tako da, eto, to ćemo da koristimo. Ako ne volite da eksperimentišete klasično vaše sirće ili alkoholno ili jabukovo, prvo ćemo da narendamo kupus, koliko vama treba za salatu. Evo, ja sam izrandao pola ove glavice, pošto pravim salatu samo za nas dvoje. Tako da, to vam je to. Ovo sve spremate po vašem ukusu. Neko voli slanije, neko voli kiselije. Ja ću ovako prvo malo da posolim. Pa ću ovo lepo da iznječim, da bude mekano, jer ovo će uskoro biti gotovo, tako da salata će brzo da sjede. Sad ću dodam malo maslinovog ulja, malo ovog italijanskog balsamika, pa ću da promešam i onda ću da probam. Probao sam, morao sam da dodam još malo ovog sirčeta, još malo soli. Znači,
pomalo dodajte pa probajte. Nemojte da presolite ili previše zakiselite. Sada ću ponovno da probam. Mislim da je sad prava stvar, salata je gotova. Evo da vidimo nakon jedno 15 minuta kako izgleda ovo jelo. Evo pogledajte, već se zgusnulo, nećemo da pravimo nikakve zapraške, apsolutno malo ćemo da okrenemo ovo meso. Znači već vidimo da je to pri kraju. Sada ću u ovo da dodam još malo začina, a to je biber, peršun. Sad uzmite, probajte. Ako treba da dodate još soli, vi dodajte, jer ovo je bukvalno pri kraju, ovo još jedno 5 do 10 minuta i bit će gotovo. Ja ću sad ovo da probam. Znači da vidim da li treba i još soli, mada ja mislim da ne treba. Ja otprilike uvek pogodim, to je to iskustvo, znam tačno koliko soli treba otprilike. Probao sam, fantastično. Ukus je fantastičan, a i lepo miriši. Evo, poklopit ću još jedno 5 minuta, pa da vidimo da li smo završili. Evo, nakon tačno 25 minuta da vidimo šta smo mi tu uradili. Ako niste vični kuvanju, niste spremali, možete da uzmete ovako da bocnete meso da vidite. Evo pogledajte, odvaja se od koske, znači mekano je, znači to je to. Evo pogledajte, gustinu, ovo jelo je gotovo. Sada ćemo to da serviramo u jedan tanjir. Samo da istučem šporet. Evo, izvedit ćemo jedan lepi patak. Sipat ćemo malo leblebija. Ne bilo vam teško, napišite mi iz koje me zemlje pratite, odakle me gledate. Evo pogledajte. Ovo jelo je gotovo. Ako se svidio recept, ne bilo vam teško, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom od sljedećih video recepata, puno pozdrava od Carpija, ljubi vas brat.